Grad Užice i ove godine preko Kancelarije za mlade raspisao je konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata za omladinu. Ono što je važno da kažem u ovom trenutku jeste da je grad planirao budžetska sredstva u vrednosti od 1,5 miliona dinara, da imaju pravo da konkurišu svi koji su zainteresovani za ovaj konkurs, ali naravno poštujući pravila i poštujući uputstva vezana za konkurs. Konkurs je izašao pre neki dan i biće završen 14. marta. Ono što želim da kažem jeste da svi zainteresovani koji budu konkurisali na ovom projektu dodeljuju se sredstva, znači komisija će dodeljivati sredstva i najniža sredstva su 70.000, a najviša su do 250.000. Ono što želim da naglasim jeste da ko ima pravo da konkuriše i koja je i šta je u stvari treba da se obrati pažnju, da ne bi preskočio neku reč, ja ću da citiram i da kažem da programe moje moraju biti iz prioritetnih oblasti. Sveobuhvatni programi za mlade, program namenjeni pojedinačnim kategorijama mladih, programi podrške talenata mladima sa invaliditetom socijalno ugroženi, smanjenju problema narkomanije i suzbijanje narkomanije i promocija koncepta volontarizma i odgovornosti prema lokalnoj zajednici. Prošle godine je istovrednost grad opredelio 1,5 miliona dinara, 10 udruženja za mlade su dobili sredstva u vrednosti od 70.000 dinara do 200.000 i ono što komisija posebno obraća pažnju jeste na kvalitet projekta. Pozivamo ove godine sva udruženja za mlade i da konkurišu na ovaj konkurs i negde, znači kada se završi konkurs, bit će formirana komisija koja će se opredeliti za dodeljivanje sredstava. Vrlo je važno da naglasim, sva udruženja koja su prošle godine dobili sredstva imaju obavezu da ta sredstva opravdaju i da nam dostave program da li su realizovali onako kako su planirali. Konkurs je objavljen na portalu grada i u nedeljnim novinama Vesti, traje do 14. marta i svi uslovi za konkurs su u konkursnoj dokumentaciji. Posebno treba da obrate pažnju na kvalitet projekta. Prošle godine su projekti bili, da kažem, prosečnog kvaliteta. Znači, da bi dobili odgovarajuću količinu sredstava jeste broj jedan kvalitet projekta i tu predlažem da budu oprezni i da zaista naprave dobre i kvalitetne projekte.